Objavljivanje ovogodišnjeg konkursa za gradske poljoprivredne subvencije najavljeno je za 29. april. Program je odobrilo nadležno ministarstvo. Ova finansijska podrška grada namenjena je vlasnicima registrovanih poljoprivrednih gazdinstava na teritoriji Pirota. Ima i novina. Dodala za sertifikaciju za organsku proizvodnju. To je ranije radila Vlada Republike Srbije, Ministarstvo poljoprivrede, međutim, pošto mi tu meru ukinuli, a preporučuju nama da to mi preuzmemo, mi smo to preuzeli, tu smo izdvojili 2,5 milijuna dinara, tako da će svaki poljoprivredni proizvođač koji želi da certifikuje svoju poljoprivrednu proizvodnju, a te potvrde daje u ovlašćene kuće koje ovlasti Ministarstvo za poljoprivredu, da mogu da konkurišu, a mi ćemo tu pomoći što se tiče tih sredstava. Ukupno je u Gradskom fondu za poljoprivredu ove godine 56 miliona dinara. Subvencionisaće se i investicije u sektorima proizvodnje mleka, mesa, ratarskoj proizvodnji, kao i u voćarstvu, povrtarstvu, cvećarstvu, pčelarstvu, proizvodnji konzumnih jaja, preradi mleka i mesa na gazdinstvu, osiguranju useva, plodova i životinja. Sve investicije subvencionišu se sa 50% vrednosti bez PDV-a, osim osiguranja useva, plodova i životinja, koje se subvencionišu sa 30% od vrednosti polise, i za to maksimalno može da se dobije 200.000 dinara po gazdinstvu. Jedno gazdinstvo u toku godine može da konkuriše više puta i najviše ukupno dobije 700.000 dinara subvencija. Prijavljivanje za subvencije biće od 1. do 5. u mesecu, osim u maju kada je zbog praznika taj rok od 7. do 13. Još jedna novina je da će od sada pa nadalje ove subvencije, kad budu zahtevi dolazili, ići pred komisiju koju je oformio gradonačelnik, komisija već postoji, i ta komisija će donositi odluku o dodjeli sredstava. Do kraja meseca bit će isplaćeni, znači komisija će zasedati, znači do kraja meseca ti koji budu podneli zahtev za povraćaj sredstava, bit će im vraćen novac. Konkurs i obrazac zahteva moći će da se preuzmu i sa sajta grada. Podnosilac zahteva dobija subvenciju posle potpisivanja ugovora. Zahtevi će se rešavati po redosledu prijema, navodi iz gradske uprave. I ove godine, kao i prošlih, i terenske kontrole dobitnika subvencija, kaže Panajotović. Ovogodišnji konkurs traje do utroška sredstava najkasnije do 5. novembra. Javni poziv za subvencionisanje veštačkog osemenjavanja biće objavljen krajem oktobra, navodi iz gradske uprave.